Druže, treba neka pomoć. Yamaha T-Max. Michelin City Grip. Ova guma lepi ko sunčeva. To, evo, ljudi, gde se čeka crveno svetlo na pešačkom prelazu. Na pešačkom prelazu da autobus ne može da skrene. Gde ga na kraju skrene? Gde ga šta na kraju radi idiot? Moj tip, pa ja bi ti dozvolu oduzao odmah sad pre. Ali si ti izveo s tim kamionom sad? Šta radi broj, broj, broj? Brat uđe u jednu strnu kolisa. Znam da ekli šta radim. Evo je koza od Dan Bilzerijana. Bravo, živo, sreće rad. Kako napredujete? Ide, ide. Ide, a? Za koliko treba da završite ju? Ne, ne, kruži tok, sve je u komplet. Ozbiljno? Svaka čast. Lepo, lepo.
Neka pomoć. Dešava se. Jebik. Al tu smo da pomognemo. And I didn't understand that you